poručika, bor poručika. Dobar dan, dragi gledalci. Predstava Ukradena ličnost, u kojoj igra naš poznati glumac Milan Lane Gutović, održana je pred prepunom salom i sa puno smijeha u Torontu u Isabel Bader Theater. Pogledajte dijelove predstave i intervju koji smo uradili. Sve će budu u redu, ba ne sređeno. Sređeno ja ću čutim, ne, neće budu. Viš, ovaj u belo, šta mi je kazao sad ovde napolje? Da sam običan kreten. Ja sam običan kreten. Ja koji hoću da razvijam odnosi između zemlju i Evropsku uniju. Ja koji hoću da razvijam osjećanje u narod o Evropsku uniju, ja da budem običan kreten. Ja, Alabiću, iako sam kreten, ja ne mogu da budem običan kreten. Mogu samo da budem kreten u razvoju. I neću da izdajem ovu državu. Neću. Čovjek koji je u stanje danas da izda svoju državu, da je u stanje sutra da prevari svoju ženu, da ti polomi naočari. Neću da se rasplinjavam sa njega. Nemoj. Počni s veliko slovo, napiši veliko slovo. Na ruke Evropskoj uniji, od mene lično, i napišeš moje ime, a diktira u pero Alabić Panti, ja. Moje opet ime, moje vam je. I sad novi red s veliko slovo počinje. Dobra moja i poštena i prepoštena Evropska unija. Evo nađo vremena da ti se javim, jer osjećam da ova naša stvar neće da giba ako ja lično ne postanem predsjednik Srbije. Ne, naglašavam ja lično. Zašto? Zato što je moja ličnost krađena. Krađena i prekrađena. I zato, ali neću da se rasplinjavam. To napiši, neću da se rasplinjavam. Unio. Ne namećem se ja da budem predsjednik Srbije zbog sebe. Ja se namećem zbog tebe. Jer Unio, ja osjećam da ako dođe neki drugi umešto mene da bude predsednik Srbije, da taj drugi neće da ume ovako kako bi ja umeo da kad bi bio predsednik, tako da ti podiđe. Tako Unio da ti ugađa i da ti se umiljava ovako kako bi umeo ja kad bi bio predsednik Srbije. E sad, neću da ispadnem sad da ja olajavam ove što su na vlasti. Ali ja osjećam ono da ti idu na živci. Osjećam da ti idu na živci. Pa i naravno ti idu na živci kad su dosadni, razumiješ, kad su uvati za nešto, to neće da pusti, bre, drži se, evo za ovo Kosovo, bre, uvatili se kočičak za jaje i neće pusti. Te se uvati, to je ono, manastiri, te drž groblja, to je ovo sve. Ne razmišlja se domaćinski, ne olajavam, nego ne razmišlja se domaćinski. Evo, navešću samo jedan primjer, ali nemoj sve da pišeš, nego na pr, samo na pr i stavi dve tačke, na pr. U moj komšilog domaćin ima njivu do kuću, ima njivu i u njivu tu saranjen njegov pokojni deda. Poginuo onaj prvi rat tamo i saranjen tu u njivu. I ovaj domaćin ima problemi sa taj grobić. Hoće da pore njivu, ne može, obilazi s traktor oko onu njivu, oko onaj grobić, ne može. Sljedeća stvar, ne može da proda njivu. Di da prodaje njivu s dedine koske? Ne hoće da ispadne olajavanje u selo, razumeš, prodao njivu s dedine koske. I sljedeća stvar, sa taj grobić, on ima izdatke.
dođu zadušnice, tu dođe sveća, tu žito, to donesi ovo, donesi ovo. Ali šta se događa? Šta se događa? Iz Austriju dolaze Švabe da pokupe koske od tih izginulih Švaba što iz taj rat prvih gde je poginuo i njegov deda, razumeš? I pazi, ko pokaže gdje su švabske koske, dobije pare, bre, na ruke dobije pare. I šta kad se razmišlja domaćinski? Šta se seti domaćin? Zove Švabe i pokaže na dedin grobić. Pazi, ovi izvade koske, dedin, gde piše na koske, čije su koje koske? Pazi, sljedeću stvar. Ne mora više da obilazi traktor oko onaj grobić. Može da proda njivu, nema više dedine koske, nema olajavanje. Nema izdaci za zadušnicu. I treće, dobio pare, bre. Ne, ali neću da se rasplinjavam. Neću da se rasplinjavam. Unio. Na dužnost ne mogu da stupim odmah. Zbog slikanja. Jer mi je unio izgled skroz oštećen. Osmuđenjem brkova i ćube. Ja unio da sad ne ispadne da se ja ogledam svaki čas na ogledalce. Ogledam, pa jesu ogledam, jeste kad idem u rikverc, ali neću da se ogledam. Ali neću da ne ispadne da se falim nešto, ali ja unio na slike, ja ispadam ko šećer. Od vanilu, dodaj od vanilu, dodaj. Ako ste se oželeli naše kuhinje i poslastice iz naših krajeva, posjetite Sarajevo Grill & Meat. Autentična balkanska kuhinja, poznati sarajevski ćevap i pljeskavica. Domaće pite, burek, sirnica, zeljanica, krompiruša, po vašem izboru. Raznolika domaća kuvane jela, pečena jagnjetina, vikendom, a po narudžbi i drugim danima. Veliki broj delikatesnih proizvoda sa celog Balkana. Dođite u Sarajevo Grill & Meat na 225 East Mall u Torontu ili pozovite 647-748-2112. Pogledajte novi dvojezični website časopisa Sun, Severnoameričke novine, Serbian Canadian Magazine za srpsku zajednicu u Kanadi, sunmagazine.ca. Na websiteu možete čitati članke i reportaže iz Suna, videti šta se dešava u srpskoj zajednici i još mnogo toga još. Objavite vaš događaj u kalendaru događaja. Postanite sponsor Suna kroz reklamiranje u štampanom izdanju ili na websiteu. Samo za vas, časopis Sun. Srbi za Srbe Kanada vas poziva na godišnju palačinka partiju koji će se održati u nedelju 13. maja od 12 do 14 časova u Srbijan centru u Mississaugi. Za više informacije otiđite na serbsforserbs.ca. Ovde smo sa poznatim glumcem, našim fantastičnim glumcem Milanom Lanetom Gutovićem i upravo smo odgledali predstavu Ukrađena ličnost. Ja ne znam da li sam ja to dobro rekla, ali nadam se da jesam. Predstava je izuzetno prošla i ovacije su bile ovde večeras. Mnogo smeha i ostalog. Ali ja sam htela da pitam Milana sada da nam kaže nešto o predstavi i kako njemu sve ovo izgledalo. Pa, meni je ovo delovalo kao svečanost nekakva i da sam ja u okviru nekog datuma koji se slavi ovdje u Torontu, da sam bio gost kod vas. Zaista sam pre svega iznenađen koliko ljudi došlo, skoro. Koliko je ovdje stavio ljudi? 600 ljudi, jel? Pretpostavljam 600 ljudi. I do posljednjeg mjesta puna sala, tako da mi je delovalo kao da je neki praznik. Međutim, ja ne znam da li je za njih bio praznik, ali za mene jeste bio praznik, zato što je ovo i kraj ove turneje po Australiji i po Kanadi, pošto se nadovezala turneja po Australiji sa ovom turnejom po Kanadi. Tako da na neki način i njima bio praznik, a i meni. Nama je uvek praznik kad ste vi ovde sa nama. Uvek nas obrazna smete. Htela sam da pitam sada malo da pričamo o ovoj predstavi. Možete da vam kažete o čemu se radi? To je u stvari, hoću da čujem u stvari iz vaših reči kako, šta, o čemu se tačno predstava radi. Pa, ja sam me obražavao dok sam igrao da se to tačno videlo, ali ako me pitate mogu da ponovim. Čovjek kakav je ovaj tip, ovaj lik koga ja igram, nudi svoje usluge Evropskoj uniji. U zamenu za te usluge koje nemaju granice nikakve, on nudi sebe kao predsjednika Srbije.
To što je za druge ljude neprihvatljivo, potpuno nenormalno i idiotski, za njega to je potpuno prihvatljivo, zato što je takav tip. I to je u stvari suština, suština cele predstave da se kod nas i u našoj zemlji usluge nekoj drugoj uniji ili nečemu nude bez obzira na posljedice, bez obzira na bilo šta drugo što će da ostane iza njega, što se inače i događa svaki put. Možemo da pričamo malo sada o karakteru čovjeka koji ste glumili. U stvari, on podsjeća dosta na Šojića kojeg ste vi glumili i možda je to na neki način i prolazio je kroz vrijeme laf u srcu, pa ste imali Bila lađa i imali ste Tesna koža i pretpostavljam da je sada smo ga mogli večeras ovdje na neki način da vidimo. Zbog čega je to tako? Prvi put kada sam igrao ovaj lik, on je nastupio u jednoj pripovjeci koja se zvala Barabe. A radilo se o tome da su dva radnika na temu tu Baraba je napravljen ovaj ceo komad. Ovo jeste u stvari Barabe. Dva radnika hoće da se ogrebu za nekakve novce zato što su pretrpeli oštećenja neka, izgoreli su. I lažu, jedan i drugi lažu. Naravno u ovom slučaju lažem samo ja. Jer su izgoreli, jer su htjeli da se greju, pošto su radili na putu, htjeli su se greju i buknuli to i ispekli su se. Od tih Baraba je, od tog lika, tog Šojića, tada se nije zvao Šojić, zvao se drugačije, krenuo je taj niz tih likova koji su bili od Lafa u srcu, od ne znam ja šta je to bilo, serije ove Bela lađa, pa ne znam, ona, bila je Tesna koža, nekoliko tih nastavaka tih i tako dalje. Tako da su u tom serijalu najviše se istakao lik tog Šojića. Tako da mi je bilo lako u stvari da me i prepozna i publika i da zna otprilike šta bi mogli da očekuje kada se pojavim ovako na šminkam, jer je stalno ovako bio i na šminkam. Malo kasnije ću vas pitati malo o ovome ko vas je tako doterao i sredio za našu emisiju. A htjela sam sada da pitam, da li mislite da postoji Šojić u svakoj zemlji? Neki Šojić. Da. Pa, ja mislim da sve tom uglavnom vladaju Šojići. Nije u pitanju samo Srbija, nego je u pitanju svaka zemlja, svaka država. Jer ova ćube, oštećenje moje ćube, da li bi moglo da se razlikuje od Trumpove frizure? Jel bi moglo? Pa ne, to je isto nešto što je potpuno neprihvatljivo. Jeste vidjeli nekad na ulici nekog ko Trumpa ošišenog? Ne, naravno ne. Pa jeste vidjeli ovakvog? Ne. Ali on tu egzistira, i on i ja. Znači, to sam odgovorio na to pitanje, ako je ovo odgovor. Ako ste se uželeli naše kuhinje i poslastice iz naših krajeva, posjetite Sarajevo Grill & Meat. Autentična balkanska kuhinja, poznati sarajevski ćevap i pljeskavica. Domaće pite, burek, sirnica, zeljanica, krompiruša, po vašem izboru. Raznolika domaća kuvane jela, pečena jagnjetina, vikendom, a po narudžbi i drugim danima. Veliki broj delikatesnih proizvoda sa cijelog Balkana. Dođite u Sarajevo Grill & Meat na 225 East Mall u Torontu ili pozovite 647-748-2112. Pogledajte novi dvojezični website časopisa Sun, Severnoameričke novine, Serbian Canadian Magazine za srpsku zajednicu u Kanadi, sunmagazine.ca. Na websiteu možete čitati članke i reportaže iz Sana, vidjeti šta se dešava u srpskoj zajednici i još mnogo toga još. Objavite vaš događaj u kalendaru događaja. Postanite sponsor Sana kroz reklamiranje u štampanom izdanju ili na websiteu. Samo za vas, časopis Sun. Canadians for Children at Health Risk vas poziva na Charity Art Auction and Live Entertainment. Subota, maj 26. od 19 do 22 časa u The Pilot. Za više informacija posjetite childrenathealthrisk.com. Pored toga, negdje sam čitala da ste vi rekli kako je nastao lik Šojića, u stvari način govora Šojića, to je u stvari neki, nije moler, nego je bio neki... Preduzimač za ravne krovove. On je radio, ja sam tada bio dete, ja sam kao mlad uvijek bio dete. On je radio rekonstrukciju škole, pošto deca žvrljaju po zidovima i šta ja znam, i on je
a mi smo živjeli u dvorištu. Moji roditelji su bili prosvetni radnici. I u toj školi su predavali i on, deca su se razilazila i on je ostavio da to kreči, krpi i tako dalje. On je bio iz Pirota ili iz okoline Pirota i voleo je, mene je voleo. I stalno mi je pričao neke priče sa ovim karakterističnim će. I to se meni toliko dopalo, ja to više nikad nisam zaboravio. Evo, već sam prešao godine u kojima je on tada bio, ja još uvijek pamtim te, a taj njegov glas i to meko će, autentično. Eto, to je u stvari prepisani lik mog, iz mog detinjstva. Toma se zvao usput. I pitanje još jedno za vas. Da li volite da igrate više neke drame ili komedije i koliko volite da igrate lika Šojića? Svaki glumac kada počinje da se bavi pozivom svojim, on sanja o tome da ostvari jedan lik koji će da karakteriše njegovu karijeru. Kao što je recimo Sean Connery napravio James Bond 007 i ostao upamćen po tome, kao što je Inokenti Smoktunovski recimo odigrao Hamleta i po njemu se pamtimo da je odigrao 1000 uloga. I naravno i ovaj Connery je odigrao 1000 uloga. Kao što je Arnold Schwarzenegger odigrao Conana svog i dalje ga niko ne pamti, ni po kom drugom liku, nego po tom liku. Tako sam isto ja ponosan na taj lik koji sam uspeo da pogodim uz pomoć tome, naravno, i moga detinjstva i verovatno i dobre memorije. Da upamtim tu melodiju rečenice, ja nemam nikakve veze sa Pirotom, inače. Tu melodiju njegove rečenice da se ona i danas čuje ovde, ne samo na jednom kontinentu, nego na više. Baš sam ponosan i uživam u tome da igram ovo. I pitanje, više lokalno pitanje za nas koji smo u Kanadi. Kako vam se čini kad dođete u inostranstvo i vidite ovo veliki broj ljudi koji vas vole i jedva čekaju da vas vide? Da li vam to čini sreću, na neki način tugu što su otišli i što se ovako srećemo na dalekim destinacijama? Pa nema te ljubavi koje nisam gladan, a i nema te mržnje koje nisam sit. Pa tako, naravno da uživam u tome da me ljudi vole. Ja, u stvari, više volim komediju upravo zbog toga. Zato što me komedija traži nasmeja na lice, odnosno proizvodi nasmeja na lice, što je tehnološki višak radosti, jel tako? To je smeh, ako bi mogo tako da to formulišem. I kada ja nešto govorim gde dobijam reakciju istog trenutka sa vaših lica, to me mnogo više interesuje da proizvedem nego da vam ispričam neku tešku mudrost zbog koje ću da vidim uplakana lica u dva prava reda. Nekako mi je to logično, mada ima ljudi koji vole tragedije. Koliko dugo se već pušta ova predstava i koliko dugo postoji? Godinu dana, ne, mlada je predstava. Mislim, igrana je mnogo puta zato što su u Hrvatskoj, sam gostovao ne znam u koliko gradu, u skoro svim gradovima. Tako da se u stvari najmanje igra u Srbiji. Dočekana na svugde, dočekana na isti način, pretpostavljam. Da, da. Pa zato sam igrao po inostranstvu više nego u Srbiji. Ali sad kada se budem vratio, nastavljam da igram u Srbiji. Da. Nama je stvarno zadovoljstvo kad dođete svaki put i mi se radujemo svakom vašem dolasku i svakom našem osmehu koji nam ponudite i želim da se zahvalim za vama što ste bili ovde večeras i moram da priznam da je bilo fenomenalno. A vi ako imate nešto za naše gledaoce da poručite? Nemam za gledaoce, imam za vas lično. Kada smo počinjali intervju, ja sam vas pitao koji vam je profil lepši da tako sednete, jel? A vi ste rekli da vam je taj lepši. Pa ni taj nije loš, ni ovaj sa ove strane. Hvala. Hvala vam puno.
Hvala vam. Ako ste se oželeli naše kuhinje i poslastice iz naših krajeva, posjetite Sarajevo Grill & Meat. Autentična balkanska kuhinja, poznati sarajevski ćevap i pljeskavica. Domaće pite, burek, sirnica, zeljanica, krompiruša, po vašem izboru. Raznolika domaća kuvane jela, pečena jagnjetina vikendom, a po narudžbi i drugim danima. Veliki broj delikatesnih proizvoda sa celog Balkana. Dođite u Sarajevo Grill & Meat na 225 East Mall u Torontu ili pozovite 647-748-2112. Pogledajte novi dvojezični website časopisa Sun, Severnoameričke novine, Serbian Canadian Magazine za srpsku zajednicu u Kanadi, sunmagazine.ca. Na websiteu možete čitati članke i reportaže iz Sana, videti šta se dešava u srpskoj zajednici i još mnogo toga još. Objavite vaš događaj u kalendaru događaja. Postanite sponsor Sana kroz reklamiranje u štampanom izdanju ili na websiteu. Samo za vas, časopis Sun. Film Igora Radoša Nursery Rhyme of a Madman dolazi u Toronto 25. maja u Carlton Cinema sa početkom u 19 časova. Ako volite teatar i slične adaptacije Vektijevića, psihološko-filozofske drame i crni humor, ovo može biti interesantan film za vas. Karte možete kupiti na ulazu bioskopa ili online na Carlton Cinema box office. Al sad mi je izgled, kažem ti, on je oštećen, a zašto je meni u izgled oštećen osvuđenjem Brkovićove. Zašto? Pa nije zbog mene unio, nego zbog tebe. Jer sam teo da među ovih gedžajove seljake ovde uvedem evropske standarde kod otvaranje. Jer sam primetio da kod tebe unio, kad se nešto otvara, kod neko otvaranje, ti samo udariš vatromet. I mali krkanjac, mali na čačkalicu, na čačkalicu. Neko kod nas. Kod nas prvo izađu snajke sa soj lebac. Umači onaj soj lebac, jedi ono sada. Pa onda snajke izađu sa folklor, pa udri folklor, udri ono sada. Pa onda popovi izađu, pa kadice, one kadionice. Pa onda isuču kolači, pa okreći kolači, one okreći. Pa seci kolači, pa ljubi se sa kolači. A onda sindikat. Sindikat kad dođe, kad kod neko otvaranje, naš sindikat pokolje sve u srezu, Bog te. Najmanja alatka kod otvaranje, kakva čačkalica, ražanj. A ako tebe uniju, jok, samo se udari taj vatromet. A zašto vatromet? Zašto vatromet? Zato što kad ti narodu udariš vatromet, narod zija u onaj vatromet ko tele u šarena vrata, ma možeš da mu otvoriš šta hoćeš, bre, Bog te. Da smo se setili da udarimo vatromet kad smo otvarali ovaj koridor 11, pa mogli smo narodu da prodenemo tunelčiće ko za gliste ovako malo. Da smo se setili kad smo pravili onaj mobilni manastir, ono, kad smo slikali onaj voz da pošaljemo u Šiptare tamo. Pa mogli smo Šiptanima da, samo da smo udarili vatromet, mogli smo da im prodenemo za mašinovođu lično patrijarha, razumete. Ali ne razmišlja se domaćinski, neću da ispane da se, da olajavam. I kad sam ja teo unio da uvedem u među ovi seljakici, ove gježe, razumeš, te evropske standarde sa taj vatromet, i kad sam doneo za to otvaranje svoje prifatne raketle u dve kutije kartonske i jednu drvenu kutiju, kad je neki protivnik evropskih skretanja i euroseptik u moju kutiju sa raketle ubacio dal pikavac, dal šibicu, neću kaže, i kad je to ljusnulo, došlo je do oštećenja mojih brkova i ćube, i srećom da je kod Alebić Pantu oštećena glava.
Tako da može da piše, jer ja sam bio oštećen i po ruku. Da ne ispadne, naglašavam ovo ruku, naglašavam. Zašto? Da ne ispadne da sam ja nepismen. Pa zato ja ne pišem. Da ne bude olajavanje u štampu. A i da sam nepismen, to meni uopšte ne smeta da budem predsednik Srbije. Jer ja kao predsednik, ja i ne moram da znam da pišem. Važno je da znam da diktiram. To je važno. Unio, nemoj da se zalećeš sa moje postavljenje, jer nije u pitanje samo slikanje, nego Unio, ja ti se javljam iz bolnicu. I to kožnu bolnicu, naglasi ovdje kožnu bolnicu, da ne ispadne da se javljam iz veneričnu bolnicu. Ne, hoće posle novinu uvate to, pa ne razumeš da mi je odboleo Stojko, pa sledeće, da, posle nećemo to. Da, neće. Onda ove druge novine uvate. A zašto mu je odboleo Stojko, pa ovi ove? Zato što se vata sa žene i na drndaljku i na predaljku, pa neće. Nemoj da se razminati. Znači, javljam se iz kožnu bolnicu. Iz kožnu bolnicu. Jer ja sam Unio još kao dete bio naklonjen na kožne bolesti, što ima zapisato u moju zdravstvenu knjižicu. A zašto sam ja bio naklonjen na kožne bolesti? Zato što je mene još kao dete ujeo jedan obad. I ja sad s ovo mesto mogu da kažem, fala obade. Fala obade što si me ujeo, jer da me ti nisi ujeo, ja nikad ne bi mogao da vidim gdje leže problemi u ovu našu državu. I sledeće, šta za ovu našu državu znače ta strana ulaganja? Ali neću da se rasplinjavam. Unio, ja sam još kao dete rođen u Turniće. Nemoj da tražite Turniće, to neće da nađe na mape. To je jedno mesto između Lunjevci i Kalci, jedno mesto ovako. A zašto ja napominjem sad i naglašavam Turniće koji nema na mape? Zašto naglašavam? Zato što Turnići imaju najopasniji obadi u Evropsku uniju. Kad te ujede Turnički obad, to je tako ujeden, Turnički obad je toliko opasan da je ušao u narodnu pesmu. Doduše bezobraznu pesmu i zato neću celu da govorim, nego samo prvu strofu. Kad kobilu istera iz lada, kolka li su muda u obada? Izbaci ta muda, izbaci muda. Nećemo tu sa ta muda. Dragi gledalci, došli smo i do samog kraja naše današnje emisije. Za sve sugestije, informacije i mogućnosti reklamiranja možete nas potražiti na našem websajtu srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Točilo se na sadbića, u mokrinu kod bankića, točilo se na sadbića. Baj, baj, čika, čika, i još malo čika, i još malo čika, potporučnika. Baj, baj, čika, čika, i još malo čika, i još malo čika, potporučnika.